Hura! Ušli smo u super izazov. Velika, mala ili srednja hrana. Žvakača guma? Vau! Ali što je unutra? Miley, probaj prva. Šta je ovaj mali komadić žvakaće gume? Aha, to je pomalo smiješno. Pogledaj, to je jojo. Smiješno. Ma daj. Zašto ja imam najmanji dio? Ipak je tako ukusno. Pa, završio sam. A sada je vrijeme da puhneš balon. Wow, kakav ogroman. Malo mi je hladno. U redu, Quentine, sada ti. Pa, što ja to imam ovdje? Žvakača guma. Ali je to brokula? Ozbiljno? Uf, grozno. Ko je uopće izumio takvu žvakaču gumu? O, ali pogledaj ovo. Poki štapići. Možda to mogu jesti s njima kao štapićima. Dobro, pokušajmo. Sada omotajmo to ovako. I kreni, Quentine, saberi se. O, ovo je odvratno. Ali mogu to podnijeti. Gotovo. Pokušaj. U redu. Još malo. I sad napuši balon. Uf. O, puknuo je. O, grozno. Sophie, nije smiješno. Wow, to je žvakača guma. Tako je velika. Uzmi ovaj svrdlo i vilicu. I pogledaj, tako je lako. Ide pravo na vilicu. Oh, to je tako veliki mjehur od žvakačih rezanaca. Savršeno. I Super ukusno! ne mogu stati. Oh, moj san se ostvario. Sophie, možeš li podijeliti sa mnom? Molim te. Da, baš. Već si pojela svoj dio, a ja sam skoro gotova ovdje. Vrijeme je da napuhnem balon. Budući da si tako Pohlepan. Evo ti. Moja ruka. Imam malu nutelu i imam irsku porciju. Oh, wow. Oda cure, imam ogromno teglo Nutele i cijela je moja. Sophie, nemaš sreće. Hajde, počni prva. Oh, imam ideju. Sada ću napraviti sladoled od Nutele. Vidiš, imam štapić. I imam zamrzivač. I... pogledaj to. Sada mogu lizati ovu Nutelu. Tako je ukusno. Hajde, Miley. Sada je tvoj red. Oh, Imam wow. jedno. Okreni staklenku. Oh, da. Pogledajmo. Slatkoća. Tako mi se sviđa. Naravno, dobro je jesti prstom, ali sa žlicom će biti puno bolje. Oh, da. Kao da sam u raju. Jedem. I ne mogu stati. Još jedna žlica i još jedna. Oh, da. Tako dobro. Oh, mislim da sam gotov. Ali ostalo je još malo. Što da radim? Oh, imam ideju. Uzet ću malo mlijeka i uliti ga u staklenku. Zatvorite poklopac i protresite. To je druga stvar. Sad imamo čokoladni milkshake. Oh da, pogledaj to. I pogledaj moju prekrasnu čašu s šlagom na vrhu. I naravno, više šarenih mrvica. A sada ga mogu uživati sa slamkom. U redu, kakva posuda Nutele. To je samo san. Hitno trebam probati tost s time. Umočit ću još malo. Oh, tako ukusno da želim odmah napraviti cijelu hrpu ovih sendviča. U redu, stavit ću kruh na stol i sipati Nutelu ravno iz staklenke. Oh, što više, to bolje. O, kakva ukusna stvar. Sada pokrivamo naše sendviče s još jednim slojem kruha. I mogu probati.
Zašto me tako gledate, cure? U redu, dobro. Poslužite Jesi li se, to ti? želite. Da. Da li bih imao ovdje? Možda malu I s špricu. šveđanima. Imam špricu prosječne veličine. A ja imam ogromnu. Quentin, kloni se toga. Pa, imam ideju. Da, odrežimo vrhove šprica i lakše je dobiti slatkiše na ovaj način. O da, to je to. Bit ću prvi. Oh, Koji zanimljivi bomboni. I kako? ukusno. Čekaj. Je li to sve? Oh ne, rasplakat ću se. U redu, Sofi, pojedi svoj dio. U redu. Sa zadovoljstvom. Dođi ovamo ukusno. O da, izgleda tako smiješno, zar ne? Da, ovo je tako smiješno. Tako je ukusno. Miley, tvoj red. Uda, kako sam sretan. Toliko bombona. Tako su ukusne, ne mogu prestati. Želim još i još i još. O, tako dobro. Zašto me tako gledaš? Oh, nisi još gotov. Pa, ja sam gotova. Tako da neću više jesti. O Bože. Nikad ne bih pomislio da će mala porcija biti vrlo ugodna za mene. Oh da, ove takis čipsevi su super ljuti. Nadam se da je jedan čips podnošljiv. Hajde da probamo. Oh, kako ljuto. Čak i ovaj. U redu, ekipa, sretno. U redu. Gotova sam. Srednje pakiranje se najuдар čipovi. Morat ću ga pojesti. To je jednostavno nepodnošljivo. Još jedan. Sparici! Oduzeo mi je dah. Plamenovi izlaze iz mojih ušiju. I usta, i ušiju. Spasit ću Ugasite. te. Vatru treba ugasiti vodom. To je to. Plamen se ugasio. Pa, hvala ti, Sofi. Ali ništa neće pomoći Miley i onako. Ne. To je samo ogromno pakiranje čipsa i jako su ljuti. I tako su... U redu. Glavno je ne disat. To će pomoć. Peče tako jako. U meni je kao da gori. Prvo naprijed. Dobro, posljednji. Toliko je već iza mene. Ne smijem odustat. Poslastice. Jesam li stvarno upravo ugasio vatru? Vidimo se. Kajde, pretplatite se na naš kanal. Napišite u komentarima koji vam se izazov najviše svidio. Vidimo se kasnije.